je Nemanja. Eno ga i Kića, Kića najveći. Koji je onaj debeli? Kića. A, prvi onaj. Kića, evo ga lepo. Prvi, najbelji onaj. Kad jesi sunčao. Koji je sunčao u podrumu. Ajde dok oni stignu. Evo, skoči neki ba. Rotera neki ba. Evo, gode do. Časti, kreni! Kreći! Aaa, fora! Eno, pola ostalo, bre. Nema veze, nije važno pobediti. Da uvati za nogu. Evo, uzela je. Ne znam ko je. Jebem ti, podavit će po pole, brate, onda se po polu vodi. Tačno, neće izdržati ponton. Samo svi kad vidi. Je, pa ide u kurac. To kapuju? Da. Nemoj zve ludaka, jebo. Pa mora, brate, na zabržio, kako? U ovom terenu. Ali debel ne može izađe. To piše, nije. Nije onaj, koji je onaj jebo za lebo? Ode po to. Tačno, još dvojica ova kad uđu.